Srpsko umetničko društvo Beograd postoji već 6 godina i ovo nam je naše drugo učešće na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Radujemo se da smo ovde predstavljeni naši autori, naši pisci koji objavljuju knjige u našoj izdavačkoj delatnosti su ovde sa nama i veliko nam je zadovoljstvo da se na najvećoj književnoj manifestaciji na Balkanu možemo predstaviti i kao društvo i posebno svi naši autori da pokažu svoja dela, ono što su stvarali i ono što smo objavili. U našem izdavačkom poduhvatu je mnogo knjiga, poezije, ima i proze, ima i romana, ima i priča, tako da jednostavno nekih 50 knjiga je izašlo do sada u našem tom izdavačkom poduhvatu, ali bit će toga još puno i jednostavno imamo izuzetno kvalitetne pisce, kvalitetne pesnike i zadovoljstvo nam je da oni mogu da se pokažu i prikažu na ovim velikim manifestacijama. Evo, malo pre smo održali prvu tribinu na ovom Međunarodnom sajmu knjiga, inače od ponedeljka do subote Srpsko umetničko društvo će Beograd imati tribine u sali Vasko Popa i u sali Jovan Jovanović Zmaj svakog dana u različitim terminima popodnevnim i mislim da će tu nekih 20 naših autora se predstaviti što sa novim knjigama, što sa nekim prethodnim knjigama, ali lepa pisana reč je uvek dobrodošla i nama i piscima i autorima, a i ljubiteljima književnosti. Tako da biti učesnik ove velike smotre pisane reči je i čast i obaveza da na neki način se predstavimo na jedan pravi i dostojan način pisaca i pesnika, pre svega srpskih, mada evo imali smo i goste iz Makedonije i da će Bog da se taj krug autora širi i što se tiče našeg društva i što se tiče sveukupne delatnosti. Hvala vam što ste došli i što se, evo, družimo i sa vama i nadam se da će u nekim budućim danima ta saradnja imati neki veći, možda još i značajniji obim i mi ćemo se zaista truditi da sa naše strane ta naša književna reč ima i snagu i jačinu, znači da na pravi način predstavi ono što stvaramo i što umemo. Ovde pored mene su naši članovi, naši pisci, naši pesnici, ima ih iz raznih gradova Srbije, ima ih iz inostranstva, naravno neki nisu mogli doći tu, ali nadam se da ćemo nekom sledećom prilikom u još većem broju moći da se predstavimo, a svi oni koji budu hteli moći će, znači, od ponedeljka do petka u salama Vasko Popa i Jovan Jovanović Zmaj da čuju reči naših autora. Hvala vam još jednom.